Intermezzo. Molim za malo tišine. Na čulji senke. Mesec se gnezdi u neba ramu. Večiti nomad, ponoćni mir, mamuza zvezdanim sjajem. Na pir zove Tatjanu. Pismo. Šušti papirus. Slovo o klin. Misao piše sazvežđa nemuštih noći i dana. Ni sama ne zna kako. Miso ista punoverno putuje. Vekovima mimohodna. U vremenu izaslana. Pesnicima, skitnicama, vetropirima. Bolje njima, jer više ne raspoznaje kome je poslana. To je to. Dobro. Ok. E, dobro, važi. Ja ću svoje predstavljanje započeti pesmama. Pročitaću dve pesme iz knjige poezije Snaga Rose. Prva pesma zove se Intermezzo. Molim za malo tišine. Na čulji senke. Mesec se gnezdi u neba ramu. Večiti nomad, ponoćni mir, mamuza zvezdanim sjajem. Na pir zove Tatjanu. Pismo, šušti papirus. Slovo o klin. Misao piše sazvežđa nemuštih noći i dana. Ni sama ne zna kako. Misao ista punoverno putuje. Vekovima. Mimohodno cilju, u vremenu izaslana. Pesnicima, skitnicama, vetropirima. Bolje njima, jer više ne raspoznaje kome je poslana. Bila sam tu. Bila sam tu kada su zvezde raspredale svoja prediva da ti kožu učine glatko. Kada su ti u pogled utkale strasti, u telo snagu. Bila sam tu kada su ti muze kačile darovitost kraj uzglavlja, a snovi varali javu, utičući snenost u tvoja obzorja. Bila sam tu, kad si se parao i rasparao, a šavovi ti porozni postajali. Bila sam tu da sakupljam niti, koji su ti za tragovima ostajale, pravila od njih klupko tvoje nesavršenosti, krijući ga od slutnji nadolazećih. Bila sam tu, uposlena i previše. To je bilo sve od pesama. Sada bih se predstavila u svojim pričama. Na prvom mestu jedna priča je objavljena u Izvorniku 6. Izvornik 6 je zbornik književnog kluba 21. Ovo je poslednji zbornik iza 2016. godine i u njemu su radovi sa konkursa književnog kluba kao i radovi svih članova književnog kluba 21. U pitanju je priča koja se zove Rodoslov. Mitrovdansko sveže jutro namaklo žurbu koracima. Razgrabilo tamo amo, pa neko na pijacu, neko u crkvu, a neku prodavnicu da dokupi još to što za krsnu slavu. Razvijalo pulicama i staro i mlado. Sve huči od svečanih pozdrava, od reči utešnih i misli samilosnih. Od poštovanja. U tim danima ljudi produhove svoje čoveštvo, pa zaborave na razmirici sukobe. Biće vremena za sve to kad se preslavi misle. Tetka, obraćam se jedinoj preostaloj očevoj sestri. Hoćeš li jednom da mi pričaš o svom detinjstvu, o svojim sestrama i braći, o našoj familiji? Želja mi je da napravim rodoslov. A u tetki se uzvrpoljila osma decenija kao živa vatra kad se raspali u devojčurku. Pa sve nešto posprema, briše, uteže, pogledajući da joj ko od gostiju pod prozorom ne zamakne, a da mu ona priček ne učini. Znam, dugo će joj trebati da odboluje ovu današnju žurbu, bar nekoliko nedelja, ali ne mari ona, žuri s kraja na kraj sobe, kao da su joj zidovi prepreka da istroši posunovraćenu snagu za koju nije ni verovala da kriju sebi. Ih, Marice, kako je lepo to što tražiš,
zatekoše reči dobru staru Mariju. Pričat ću ti dušu kad poželiš. Evo, ostani večeras kad gosti odu, pa ću sve potanko. Nisam sačekala da gosti odu. Odužilo se veče, usedelo se, pa ranije odoh kući. Posle toga tetku napusti snaga, ne toliko od umora, koliko od punovraćenih uspomena, od promena onih koji više nikada neće ručati za stolom, od ljudi koji su zaboravljeni, od neoženjene i neudomljene unučadi koji je mladost izmicala, od sumornih očekivanja i olinjalih nada. Do godine opet se dogovorismo, ali vrag će ga znati, iskrsnu mi nešto neodložno. Neki poslovni put ako me sećanje ne vara. Kad granu proleće, tek tada nije bilo vremena. Posla na sve strane. Kasnije se prijatni dani preobraziš u vrućine, ovi u jesenje kiše, za njima ciča zima. Tetka Mariju sam sve ređe viđala. Ona me do duše nekoliko puta pozva da pričamo ono naše, ali sve u nezgodno vreme kad ja nisam mogla. Kao da je njoj bilo više stalo nego meni. Videle smo se sledeće jeseni. Na poslednjem pomenu dalekoj rođaci. Pitam je kad ćemo ono naše, a ona samo odmahuje. E, Marice moja, tvoja tetka se više ničeg ne seća. Sve je tu, u meni, a opet ga ne prepoznajem. Gledam je za sofrom. Lice je vedro, nekako mlado. Čini mi se da se vrti mislima čigrasto u svojim sećanjima za koje ne zna ni da li su istinita ili nisu. Jedino što zna je da bez njih više ne ume. Kada je nešto pitaju, prenese iz misli, kratko odgovori, promeškolji se u stolici pa opet zaplovi u svoju tišinu. Nedugo posle tog događaja kupila sam rodoslov svoje porodice preko interneta za 20 evra. Ispod providne folije virila su imena, datumi rođenja, datumi umiranja, sve crno na belo. Samo ne poznajem te ljude. Ne znam da li je pradeda bio prek ili blag, kakva su testa mesile ruke prababa Ljubice i da li su i nju mučili zglobovi kao mene sada, pa mi lekari rekoše da sam to nasledila. Često zamišljam svoje pretke. Otelotvorujem pročitana imena. Ponekad se pozovem na svoje poreklo. Obratim se precima kad mi ustrebaju, kao u ovoj priči. Pa pokažem svoj rodoslov prijateljima. Ali tada papir bude prazan. Imena nestanu negde u kutak zaborava. Valjda mi tako šalju poruku koju nikada neću dešifrovati. To je bila nešto duža priča. Sada ću pročitati nekoliko proznih prizora. U pitanju je knjiga priča Iznad padine izlomljenih krovova. Počet ću sa pričom Nesanica. Izvukla iz korpe za veš njegovu košulju i prinela licu. Kasnije će kriviti taj svoj postupak, mereći ga neutaženom ljubomorom koja je uobličila krivca. Košulja je mirisala na ženski parfem, skup. Oko kragne se uvila duga plava dlaka. Uvijek je volao plavuše, pomislila je. Pokušaj da razbije imaginarnu sliku njegov izdaje nije dao rezultate. Tajna je preimenovana u laž. Laž je progutala istinu, jer istina nije bila poželjna. Noć je treperila pred njenim očima. Nesanica ljubavi, pospano je pomilovo po kosi. Izgleda, tiho je rekla. Moraš da promeniš svoje navike, šapnuo je mazno i ponovo utonuo u san sa mekim osmehom na usnama. Da, morat ću, šapnula je i potražila mesec koji se izbjegavajući razgovor sakrio iza oblaka. Sljedeća priča se zove Dečije ruke. Da, one govore. Dok ti onako majušne, još modre i umorne od rođenja stežu prst, dok ti nesvesno pritiskaju grudi pri čudu dojenja, dok te drže za kosu spavljajući se stihovima samo njima znanim, dok se pružaju da ti daju omiljenu igračku, dok se šire da ti pokažu koliko te vole, dok ti pišu prvo pismo, dok šire stečenu diplomu, dok ti iznemogloj
daju čaše vode, dok te molitvom grle. Sljedeća priča je odlazak. Odlazak. Dečak spava. Dodiruje mu meku kožu, silenkastu kosu, usnule oči. Svetlost noćne lampe rasipa mu se po licu. Ruke sklopljene u molitvu greje pod obrazom. Na zidu kraj uzglavlja, poster panorame, meni nepoznate. Nepregledno prostranstvo mami da zaogrne znatiželjom. Slutim senku bisera o ivičenu bestelesnom školjku. Ako u nju zaviri prstohvardi života, ona će biti moja nesanica. Dečaka daljine vuku. Možda će već sutra da ode za svojim zovom. Nož. Glatka oštrica prolazi kroz hrskavu koricu hleba. On uzima zalogaj halapljivo. Trpa hranu u ogromna razjapljena usta. Ispio još jednu flašu piva nakon večere. Ničim ili nečim iznerviran, ustaje i udara još šamar. Deca trče, svetlo se gasi. Kroz misao bljesnu oštrica noža. Vrelim prstima prija hladni čelik. Nokti kopaju dlanove. Žena pod grudima osjeća trzaj, pa još jedan. Vlažan dlan klizi ka nabreklom stomaku. Nož ispada iz vlažnog dlana i zariva se u drveni pod. Čovek odavno spava. Šta dalje? Mlada žena pita tišinu. Na boljeru se gasi tinjalica. Voda je topla. Ona pali svetlo i prilazi sudoperi. Neko mora pospremiti.